mnogo, ja sam mnogo sretan da sam ovde, ovaj klub, velik klub, Vereš Mostar. Ja sam bio 10 godina kad sam u Nemačku gledao takmicu UEFA Cup Vereš Mostar i mnogo volim ovaj klub. Ja sve hajem da igram dominantno na teren. Samo trebamo da dobro da analizujemo, da napravimo, da vidimo taktično kako ćemo da napravimo to. To važno je da smo fizički dobro, važno da smo taktično, imamo snagu i važno je da smo mentalno, da imamo snagu. Super navijače imamo. Ja, ja sam trener, ja mnogo hajem to da živim. Ama zajedno, da napravimo to zajedno. Ja, ja neću mnogo da pričam, hoću da pričam na teren, samo i za mene je mnogo važno da bidemo zajedno, da idemo naprijed.